Za 30 godina braka Fata priredila mu i večeru. Kaže Mujo: Fato, dušo, što si nam napravila za godišnjicu? Kaže Fata: ćevape, i iznese pred njega. Mujo ostane u čudu, na tanjiru veliki somun, dobro namočen i u njemu samo jedan ćevap. Pa šta je ovo bona, samo jedan mali ćevap u ovolikom somunu? A, Fata će njemu: eto, vidiš kako je meni bilo 30 godina s tobom. Žena se hvali frendicama. Posvađala sam se s mužem na mrtvo ime, onda sam mu stavila viagru u kavu. Da ste samo vidle kak je hodal cijeli dan za menom i ispričaval se. 3 muškarca u birtiji raspravljaju ko se u životu našao u uzbudljivijoj situaciji. Prvi je policajac i ispričao je kako je učestvovao u razotkrivanju i hapšenju tajkuna. Svi su se složili da je to vrlo uzbudljivo. Drugi je vatrogasac i ispričao je kako je spašavao mladu golu djevojku iz plamena. I svi su se složili da je to izuzetno uzbudljivo. Treći je pogrebnik i ispričao je kako je išao po mrtvaca u jednu hotelsku sobu. Našao ga je golog na krevetu s erekcijom. Kako ga nije mogao takvog nositi do mrtvačnice, uzeo je metlu i svom snagom ga udario po alatu. I šta je tu uzbudljivo? Pa, bio sam u pogrešnoj sobi. Pita učiteljica đake čime im se roditelji bave i kako žive. Prva se javlja Marica. Moj tata je saobraćajac, mama ne radi nigde, ali imamo veliku kuću i 2 automobila. Zatim će Jovica. Moja mama radi na autoputu, prodaje svoje telo, kaže da se srami, ali mi stvarno lepo živimo. Diže ruku Perica i ustaje. Moj tata je kamiondžija i da nije Maricinog tate i Jovicine mame, i mi bi lepo živeli. Čita zgodna djevojka seks magazin na plaži. Prilazi joj Crnogorac pa pita: a reci djevojko, pišu li tu koji su najbolji u seksu? Kaže ona: piše ovdje Mađari. Opet će Crnogorac: a pišu li koji imaju najveći? Kaže ona: piše ovdje Indijanci. Na to će Crnogorac pružajući ruku: red je onda da se i ja predstavim. Ja sam Lajoš Vinetu